Mislim da smo malo i fizički i psihički se ispraznili ulaskom u Ligu šampiona, što naravno ne umanjuje to što je da je Novi Beograd pobedio. Kažem samo, mislim da smo imali prevelike oscilacije, bilo je momenata kada smo igrali zaista dobro i gde sam jako zadovoljan, a opet s druge strane bilo je momenata gde smo pravili neke greške. Mislim da su više individualne nego ekipne i trudit ćemo se da to ispravljamo u narednom periodu.